Startamo ekipa, veliki pozdrav za sve. Nadam se da se vidimo, ok, vidimo se. Veliki pozdrav ekipa za sve, ipak ću uključiti snimanje jer imamo dosta njih koji rade treću smenu, tako da ajde zbog njih ćemo izaći u susret, a ovi ostali jebi ga. Veliki pozdrav za sve moje drage ljude koji su se večeras uključili i koji žele da savladaju onako Facebook profesionalno. Znači, šta je jako bitno? Ako želite da budete profesionalac, morate postati taj profesionalac. Za sve koji me ne poznaju, moje ime je Tijana Ristić, dolazim iz Lebana, mlada sam samo 30 godina. U samoj IM kompaniji sam pune 2 godine i jako sretna i zahvalna zbog toga. Za manje od 6 mjeseci sam postigla platinom 2000 uz pomoć Facebooka! Jako zahvalna za Facebook jer mi je donio 2000 dolara pasivne zarade. Znači, da nije bilo Facebooka, ništa ne bi bilo. Tako da, ono što je jako bitno, ja znam da ovo funkcioniše i ja znam da ovo radi. E sad, da li će vama raditi i da li ćete vi primjenjivati te stvari koje ću ja podeliti sada sa vama, sami si onako odredite, sami si odlučite, na vama je. Na meni je samo da prenesem ono što je mene moj mentor naučio, Blaž, a vi kako želite, draga moja ekipa, to je nešto što je jako, jako bitno. Tako da, ono, ako me dobro vidite, ako me dobro čujete, ako ste spremni da razvalite ovih 90 dana da osvojite one silne nagrade, onda idemo svi u akciju 777777777, jer to vam kažem iz iskustva, jer sam i ja isto bila neko ko je osvojio iPhone i laptop računar kada sam postigla platinum 2000. Znači, tada sam bila samo Lady Boss ja, ali nadam se da će ova puta biti mnogo, mnogo ljudi koji će osvojiti te silne nagrade i ono, nije samo zbog nagrade telefona ili laptopa, nije to toliko bitno, bitno je putovanje. Ja mislim da svi volimo da putujemo i ono, kad osvojimo nešto free, onda je to fantastično! To znam da Tina voli da pute, pošto vidim na samoj kameri. Tako da, ono, idemo svi upalite slobodno kamere, jer zbog čega? Bolje je da se onako krepite i da se jačate među nama ovdje kad imate upaljene kamere, nego kada vam krene challenge od 10 dana zajedno sa ovim challengeom od 90 dana koji imate za društvene mreže. Jer ako je vas strah da izađete ispred kamere, ako je vas strah da pričate u javnosti, onda fakat šta tražite na treningu društvenih mreža. Izvinite što sam ovako sada baš ono stroga, ali moram da vam kažem. Znači, morate da se krepite, da izađete ispred kamere. Da li ste našminkani, da li niste našminkani, nema veze. Znači, slobodno, vidim da Marin ima novu frizuru, slobodno, slobodno izađite ispred kamere, kako se moji momci lepo doteruju i sprema se čovjek za ljasku. Tako da, ono, idemo ekipa, da ne dužimo mnogo. Šta je jako bitno? Da kraj sebe sad imate jedno ovako notes ili svesku, kako god hoćete da vam kažem, i da imate jednu hemijsku i da pišete sve ono što ću prolaziti. Jer sve ono što ću proći, sve ono što ću vam pokazati, mnogi ljudi to naplaćuju na hiljade i na hiljade eura da bi vas naučili. A ja ću vas sada naučiti potpuno besplatno. Znači, neću vam ništa naplatiti sem neku čokoladu kad se vidimo ili sladoled da mi kupite. Ono, neću da se ljutim uopšte. Samo nemojte da mi kupujete one kako se zove sushi, ovako vas molim, to mi ne kupujte, to vam poklanjam. Tako da, idemo odmah u akciju. Znači, ja ću prvo podeliti ekran da vidite šta je ono jako bitno. Ako do sada niste otvorili svoj Facebook profil,
obavezno otvorite Facebook profil za otvaranje ili onu ribu što sam jela u Kotoru, znači smučio mi se život. Znači, da biste otvorili profil, potrebna vam je email adresa, kontakt telefon, ime i prezime i ono da imate svoju profilnu sliku, da imate svoju naslovnu sliku, znači ništa drugo od drugih podataka vam nije potrebno. Možete si staviti ono odakle ste, šta ste, čime se bavite, šta radite, možete ako želite, ali i ne morate. Znači, to vam je jedino potrebno za otvaranje Facebooka i Facebook je potpuno, potpuno besplatan. Znači, ništa ne plaćate ako se registrujete na samom Facebooku. Ono što vam Facebook može doneti je samo onako slavu i novac, ništa drugo. Znači, samo je jako bitno biti stvarno ono konstantni sa objavama. Znači, prvo ćemo ići na podešavanje samog profila. Znači, to je nešto što je jako bitno. Ako vidite, onako što bih ja rekla, moj profil i sve ovo što delim, klimajte glavom ili pišite u komentare 111 da bi znala da stvarno vidite i da stvarno možete sve da pohvatate. Tako da idemo polako, laganini. E ovako, draga moja ekipa. Kao što sam rekla, jako je bitno podesiti profil da vam bude poslovni. Znači, kao što kada idete u nekoj firmi da predajete vaše CV-e da radite taj posao, tako i vaš Facebook je vaš CV, znači vaš odraz vas. Znači, jako je bitno ne kačiti više slike sa alkoholom, ne kačiti slike sa partija, ne kačiti gole žene ili gole muškarce. Jako je bitno da pazite. Ili ono što je najgore, da vi budete goli. Znači, ja sam vidjela dosta profila gdje žene, većinski deo muškarci ne, ali žene ono reklamiraju sisi, reklamiraju guzice. Samo si stavite prst na čelo kakve ćete ljude privući ako reklamirate gole sisi, gole guzice. Znači, ništa nećete privući od kvalitetnih ljudi. Tako da je ono što vam je jako, jako bitno za sam Facebook profil je ta vaša naslovna slika koja vam stoji ovdje. Znači, jako je bitno da definišete na toj slici čime se vi bavite, šta je to što vi radite i zbog čega bi stvarno neko došao da vas zaprati ili došao da vas kontaktira. Kao što možete da vidite, na mojoj profilnoj slici i na mojoj naslovnoj slici ima moj kontakt za YouTube, moj Instagram profil i moja stranica za evente. Znači, to ću vam stvarno sve pokazati da vidite kako izgleda. Kako ćete napraviti ovu profilnu, to jest naslovnu sliku, ću vam isto pokazati na ovom času. Znači, sve ćemo proći, samo je jako bitno sve to primeniti. Znači, morate imati neku finu normalnu sliku koju ćete ovako staviti gore. Zatim, tačno lepo napisati vaše ime i prezime. Znači, kako se vi zovete, kako se vi prezivate. Mene više ljudi znaju kao Tića nego kao Tijana. Kad me neko pozove Tijana, meni je čudno. Ali opet, jako je bitno da imate lepo ispisano ime i prezime. Zatim, profilna slika mora da vam bude onako da se vidite, da se vidi vaše lepo lice, da se vidite vi i da se vidi malo onako kulturni blagi osmeh. I to je to, ništa vam drugo nije potrebno. Također, šta vam je isto jako bitno, da vam objave budu javne, da svako može da vidi vaše objave. Znači, kad objavljujete nešto na Facebooku, namestite podešavanja za objave da su vam javne. Zatim, sljedeća stavka koja vam je također bitna, ako imate u slučaju vaše, ne znam, web stranice ili imate web stranicu koju je John fantastično napravio za strance, možete nju isto iskoristiti, obavezno je dodajte ovdje gdje vam je biografija. Znači, imate mjesto, sad ću vam ući da vam pokažem gdje vam se to nalazi, idete ovako informacije i kada uđete u same informacije, vi imate da dodate sve ono šta želite. Kao što vidite, ja sam stavila svoj broj telefona,
ali sam stavila da se nigde ne vidi, znači da niko ne vidi. Mesto gde živim je Beograd, isto sam stavila da niko ne vidi. Ko mi vidi mesto rođenja? Samo ljudi koji su mi prijatelji. Znači, sami stavljate šta god želite, ali je jako bitno, idete ovde u kontakt osnovne informacije. Kada uđete u kontakt osnovne informacije, tu možete staviti vaše web stranice koje imate i vaš Instagram profil. Također, kada budete pravili sam Facebook profil, možete navesti jezike koje znate, možete staviti vaš datum rođenja, možete staviti koji ste pol. Znači, ako nemate definisan pol da se osjećate i kao žena i kao muškarac, onda napišite da ste pola pola. Bez uvrede da mi se niko ne naljuti, ali ovo moram da kažem i za LGBT populaciju. Znači, to je nešto što je jako bitno. Sljedeća stavka je najbitnija. Ko može da vidi vaše prijatelje? Samo vi. Znači, to ćete namestiti da vaše prijatelje možete vidjeti samo vi. Zbog čega? Kasnije ću vam reći razlog zbog čega samo možete da vidite vi vaše prijatelje ili neko kada vam je prijatelj da vidi da imate samo tog zajedničkog prijatelja. Znači, postoji jedna jako lepa taktika. Vidjela sam sad, Loreta je podelila to, to često radimo. Znači, to je nešto što je jako bitno. Da radite psihologiju, što bi rekao Marin Tiče samo psihologiji. Znači, da radite psihologiju ljudi, da vidite koliko će ljudi reagovati kada vi to nešto budete napisali. Znači, to smo prošli. Podešavanje samog profila, podešavanje objava. Idemo ovako. E sada, ono što će vam najviše dovesti ljude u vašem timu i ono što će vam najviše napraviti para su Facebook reklame. Ja znam da neki sada prvi put čujete za Facebook reklame, neki već znate za Facebook reklame, neki ste i došli preko Facebook reklama. To je nešto što je jako, jako bitno. Da biste mogli da pravite Facebook reklame, morate ekipa napraviti svoju stranicu na Facebooku, koju ću vam ovako pokazati. Znači, morate imati svoju Facebook stranicu i također morate napraviti neku vašu web stranicu. Znači, što se tiče pravljenja web stranice, možete naći za 100 eura, za 50 eura, za 200 eura, znači koliki apetit ima, kakva stranica želi da mu izgleda, samo otkuca web dizajn i onda ćete naći dosta dizajnere na sajtu koji će vam to rado odraditi. Znači, ima jedan momak u Nišu, vidjela sam Dušanovu stranicu, je radio perfektno, je dečko odradio za 150 eura, znači boli glava koliko je dobra stranica. E sad, sami ćete si odabrati ko će vam raditi stranice. Ako imate nekog dobrog IT-ovca, onda neka vam odradi. Vi, devojke, ako nemate momke, onda tražite momak obavezno da se bavi IT-om i da zna da radi stranice i onda sve to dobijete besplatno. Tako da, ono, iskoristite nešto da dobijete besplatno. Kada napravite stranicu vašu na Facebooku, obavezno kačite postove, postavljajte stvari, jer to vam je malo drugačije. Evo, ja nisam postavljala nekoliko dana, znači od 28. aprila nisam postavljala ništa na stranici i odmah vam procenat ljudi opada koji vam posećuju stranice. Znači, to je ono što kažem, morate biti konstantni, jer sama stranica kada se napravi i kada postavljate postove, dosta dolazi do nekih drugih ljudi koji uopšte vam nisu prijatelji i dosta ljudi onako vide to i onako vas prate i kasnije tek dođu na vaš Facebook i onda vam se jave. Znači, to je nešto što je jako bitno. Sami ćete se vidjeti, napravit ćete i onda ćete to krenuti da rokate. Evo, ovo je postavljeno skoro, znači skoro 403 osobe je vidjelo. Znači, nikog nisam zvala, nikog nisam cimala, niti da mi lajka, niti da mi onako komentariše, nego sam samo postavila post i preko 400 i više ljudi je vidjelo. To je nešto što vam je ekipa jako, jako bitno. Znači, kada si postavite, vidjet ćete da ćete imati dosta velikih rezultata. Ova moja jedna stranica gdje imam preko, ne znam koliko me lajkaju, mislim da ima preko 1000 i nešto ljudi koji vole ovu stranicu.
Evo ga dole, znači preko 1720 osobe voli ovu stranicu, preko 1834 osobe prati ovu stranicu, što znači da smo super zvezde. Zatim sljedeća moja stranica je evo Sloboda Satijano, također isto fantastična stranica, gdje isto kačimo sve o biznisu, ali manjski deo, na primjer, kačim samo o trgovanju. Tu kačim neke stvari koje ne kačim na ovoj prethodnoj stranici. Znači, napravite si dve stranice, gdje koja jedna stranica neka vam bude samo za networking, druga stranica neka vam bude samo za trading. I onda ćete upoređivati i vidjeti na šta ljudi najviše obraćaju pažnju. Da li obraćaju za networking, da li obraćaju za trading. Znači, igrajte se sa ljudskim mindsetom. To je nešto što je jako bitno, da vam bude onako zabavno. Tako da idemo dalje. Sljedeća stavka, već tamo Tijana. Sljedeća stavka vam je, na primjer, ja lično vodim Blaženu jednu stranicu koju sam uzela i tu smo dosta ljude onako upisali. Blaže je već bio odustao sve te ljude, mislim tu da imamo preko 5000 ljudi koji su nam došli preko Facebooka i svi ti ljudi misle da se dopisuju sa Blažom, u stvari sad će se neki razočarati, u stvari se dopisuju sve vreme samo. I ono što ja volim uvek da napomenem i da laskam sama sebi, na toj stranici nam je došla devojka koja je postala, ne znam, platinum 1000, mislim da je uskoro i platinum 2000 ili je 2000 postala, Marija mislim da se pravilno zove, iz Slovenije. I ono, jako sam sretna i zahvalna što nikad nisam odustala od ove stranice, jer uvek nađete na nekog ko će se registrovati, nađete na nekog ko će ono ponovo pogledati tu informaciju. Kao što možete da vidite, Blaža ima samo ovdje 14 poruka, a na mojoj stranici ima preko 100 više poruka, jer ono, nekad nemam vremena za obe stranice da se posvetim. Zbog čega ću vam sada pokazati poruke i ući u same ove poruke, da bi vam malo i proces olakšala. Jer vi kada otvorite vašu stranicu, kada napravite vašu web stranicu, postavite oglas, onda ćete ići na automatizaciju. Šta znači automatizacija? To je da namestite da vam same poruke idu, da ne morate sve te iste poruke vi da kuckate. Znači, ljudima će stizati poruke od vas. Ja sam tako došla, što bi se reklo, monkey see, monkey do, ništa drugačije ne može. Ovdje će biti mnogo da se vraćam nazad, ali ono, stižu vam poruke, ljudima stiže da tačno odaberu koji su pol, šta žele, više vremena ili više novca, da li su pogledali info webinar od 15 minuta, šta im se najviše svidjelo i da li su spremni za poziv. Znači, to ćete sve sami namestiti na vašoj stranici i onda će ljudi samo klikćati da spremni su da pogledaju, na primjer, info webinar, da žensko su, da žele više novca i onda da žele da bukiraju poziv sa vama. To je vrlo jednostavno. Znači, to ćete sve sami odraditi na vašoj Facebook stranici. Vidjet ćete tamo po redosledu kako vam ide. Nemojte da se plašite. Zatim, ono najbitnije, šta vam je potrebno, je ta vaša naslovna fotografija. Sada, kako napraviti tu naslovnu fotografiju? Nikakva vruća voda, nikakvo onako mučenje. Sve što vam je potrebno, vam je stranica koja se zove Canva. Znači, kucat ćete Canva, otići ćete canva.com i onda ćete ući u šablone koje su vama potrebne. Znači, Canva vam je sve onako napravila i sve vam je sažvakala, šta vi samo trebate da primenite ono što želite. Evo sad ćemo ući, ovdje možete da vidite mnoge postere koje ja radim, mnoge stvari koje ja pravim, ali ići ćemo direktno za ono što je vama potrebno. Kada uđemo na Canva, možete si ovdje gore odmah ići društvene mreže. Kada kliknemo na društvene mreže, izađe vam ovako. Znači, možete da pravite za Instagram postove, možete da pravite za samo Facebook postove, Instagram priče, vaše priče, YouTube stranice i sve ostalo. Šta je nama potrebno sada? Nama je potrebna Facebook naslovna fotografija. I ovdje vam lepo na našem jugoslovenskom jeziku piše Facebook naslovna fotografija. Kada uđemo na Facebook naslovnu fotografiju, sama Canva će vam automatski
preporučiti dosta, dosta stvari. Samo sad čekamo sad da se učita. Ja sam neko koji je kupio Canva da imam profesionalno, znači da mi je Canva pro. I platila sam tu istu Canva da bude pro, ali također, dragi moji, imate potpuno besplatno, znači ne morate se opterećivati, ne morate sve da plaćate, Canva vam je, ima mogućnost i za besplatno. E sad, ko voli onako da se igra, ko voli da pravi onako fino, da mu bude zabavna sama ta naslovna fotografija, imate dosta, dosta mogućnosti. Naprimjer, evo ga ovako, uzmete neki, odaberete šta se vama svidi, znači šta ono vama najviše tu od ponuđenih privlači pažnju, vidite ovu curicu, sklonite njenu fotografiju, idete u opremanje. Kada uđete u samo opremanje vaših fotografija, scrollujete ovako na dole, mislim, vi ćete prvo ubaciti neku vašu slikicu, ali ja ajde, imam ovdje dosta fotografija i stalno radim neke flajere, nešto pravim, tako da evo, sad ćemo valjda naći neku moju da sam mirna. Evo ovako, uzmete samo fotografiju, prislonite je, ako vam se ne sviđa da vam je glava isječena, samo malo ovako spuštite i evo ga, vaša fotografija je gotova. Naprimjer, čime se vi bavite, online biznisom, lupit ćemo, naprimjer, evo ga, online, dole napišemo biznis, nije pravilno, nema veze, želite da pomognete jedan milion ljudi. Znači, ovo vam čisto dajem primjer. I ovdje samo napišite vašu Facebook stranicu ili vaš, ove, kako se zove, sajt koji je www.slobodasatijano.com. I onda samo idete gore, sad ću vam pokazati. Idete ovdje što piše deli, tu kliknete, idete na preuzimanje. Kad idete na preuzimanje, namjestite slika, podesite si veličinu piksela koliko želite i onda ovdje namjestite kvalitet kakav želite, da imate veliki, mali, srednji, kakav god, znači igrate se i onda samo kliknete i preuzeli ste vašu naslovnu fotografiju. Znači, što bi moja majka rekla, prosto ko pasuj. Ništa nije teško, evo sad će vam se ta fotografija sačuvati, sad će vam se pokazati. Vi je sačuvate u odjeljak gdje god želite, na vašem računaru ili na vašem telefonu. Možete Canva koristiti preko telefona, znači u potpunosti je sve jedno. Šta je ono sljedeće što želim isto da vam podelim? Ovako, Canva ćemo da skinemo, to nam više ne treba. Sekunda, šta ćeš mi, ti mi ne trebaš? E ovako, kada radimo te naše stranice i kada pravi nam neku stranicu, jako je bitno da imate jako dobar opis tu gore. Ja sad ne kažem da je ova moja stranica wow, ono da padnu ljudi na guzicu, nije nešto, dobra je, zahvalna sam za nju, može uvek bolje, ali šta je jako bitno, ova sljedeća koja nam stranica dolazi, bit će onako baš rock and roll, ova je jako jednostavna i jako je onako prosta, što bi se reklo. Ali šta je ono najbitnije, da se tu vidi čime se ja bavim, šta je to što ja radim i šta ću ja osobi ponuditi kada ona dođe na taj info webinar. Šta osoba ima da čuje kada dođe na taj info webinar. Zatim nešto o meni, znači iskazujem nešto o meni, tu se nešto napiše šta sam ja, ko sam ja. Zatim iskustvo koje imam, pa zatim se piše šta je potrebno osobi, telefon, ne znam, računa, šta god, bla, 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 internet i onda dole iskustvo ljudi koji su sa vama u timu. Ako nemate ljudi koji su vam u timu, nemojte se plašiti, rado ćemo vam svako od nas pomoći i reći lepo mišljenje o vama. Znači, nećemo vas ono sputavati, nego ćemo stvarno podeliti o vama neko lepo mišljenje, tako kažem, loše gospode, lepo mišljenje. Znači, imat ćete tačno ono sve
šta vam je potrebno. Tako da, ekipa, nemojte se ovako uopšte plašiti, sve ćete dobiti. E, evo ga, ovo sam došla da vam isto pokažem. Znači, ovo vam je moja web stranica koja služi za prijavu ljude za evente. Znači, tu se ljudi prijavljuju za evente i onda dođu, evo, potvrda je došla, znači nisam ni otvarala. Znači, osoba se sama prijavi, kaže šta želi da čuje i kako želi da čuje i odakle je. To ću vam pokazati sada koja mi je to stranica. Moram ovako ići da je kopiram jer nju nisam naučila napraviti. Jer je. Znači, tu ljudi sami kažu ko su, šta su, odakle su, šta žele da čuju. Evo, možete da vidite, vrlo je jednostavno. E sad, šta je vaš posao? Vaš posao je da uzmete mobilni telefon, da pozovete osobu i da kažete prijavili ste se na taj i taj event, recite mi da li sigurno dolazite, da li potvrđujete vaš dolazak, da bismo vam sačuvali mesto. Znači, to je jedino što trebate da uradite. A sada ću vam i tu stranicu pokazati. Ta je stranica, znači, toliko prosto, toliko jednostavno, toliko ljudi se javljaju da ja ne vjerujem, onako ludilo je. Nekad je treba biti jednostavan. Znači, šta ta moja stranica ima? Ništa, tako reći. Jedna velika fotografija sa eventa gdje ljudi mogu da stave svoje ime, prezime, email adresu, kontakt telefon, šta je to što ih zanima, država koja su i poruka. Znači, to već i sami možete ovu klasičnu stranicu napraviti. Znači, mene ova stranica koštala $25, platila sam samo domen. Znači, samo domen sam platila i doplatila sam eto tih $25. Tako da možete si i sami to napraviti, nikakav izazov. Znači, završili smo sa stranice, završili smo sa kako napraviti naslovnu stranicu, završili smo kakve objave treba da nam budu. E, sada dolazi do onog ključa koji vam je jako bitan za Facebook. Facebook je neko ko ne poštuje da vi uzmete video sa YouTube-a i da ga postavite kod njega. Znači, on se jako ljuti da iz druge kompanije postavljate nešto kod njega. Tako da morate jako paziti jer oni dosta obraćaju pažnju na taj sam algoritam. Ako vi postavite neki video sa YouTube-a, ako vi postavite nešto sa drugih društvenih mreža na njegov, na Facebook profil, on će to shvatati kao da vi želite te ljude da prebacite na tu drugu platformu. Zato morate jako da pazite kako kačite. Kao što vidite, ja nikad ne kačim YouTube snimke. Znači, morate biti jako oprezni sa tim. Ako želite da postavite neki video sa YouTube-a, šta ćete uraditi? Uzet ćete telefon, snimit ćete sebe da želite da podelite nešto, reći ćete hej, pozdrav ekipa, moje ime je, ne znam, Tijana Ristić. Ovim putem želim sa vama da podelim jedan fantastičan video koji ću vam ostaviti u komentaru ispod ili u samoj objavi gdje možete da kliknete i da vidite taj video. Znači, uvijek gledajte da to nešto stavite ili u komentaru ili da ga priložite gore iznad da ljudi mogu da vide. Zatim, sljedeća stavka koju Facebook najviše voli je to kada se koristi njegova platforma za Facebook live-ove. Znači, Facebook ne voli kada ja priključim Zoom i onda delim. Tad ima jako malo ljudi koji mogu da dopru do tih videa. Više voli kada smo uživo, znači direktno preko platforme, i onda takav algoritam mnogo više raste. Šta je ono ključ? Ako želite da imate stvarno jak Facebook i dosta da vas sam Facebook onako izbacuje, da vas dosta ljudi vide, da vas dosta ljudi primete, a da ne plaćate reklame, je to da konstantno radite Facebook live-ove. Kako ćete raditi Facebook live-ove? Tako što ćete si onako uvijek neke vrednosti deliti. Ne moraju ti Facebook live-ovi da vam budu dugi, ne znam, pola sata, dva sata, tri sata, pet sati, ne ekipa. Ti Facebook live-ovi mogu za početak da vam budu i 5, i 15, i 10 minuta, i 20 minuta.
Samo je jako bitno da budete konstantni i da konstantno radite. Najbolje vreme za sam Facebook live vam je utorak, sreda i četvrtak, također nedelja. Znači, utorak, sreda, četvrtak i nedelja su vam najbolje vremena za Facebook live. Kada jednom odredite svoj termin kada ćete raditi taj Facebook live, onda ćete konstantno držati tog dana, na primjer svaka sreda u 8 sati vidimo se uživo Facebook live. Najavite da ćete raditi Facebook live i onda uveče odradite si Facebook live. Zatim, šta je Facebook također što najviše voli je da se rade objave na svaka 4 sata. Znači, na svaka 4 sata vi postavljate objave. Zbog čega na svakih 4 sata? Zbog toga, ako sada postavite objavu i sljedeću objavu posle sat i po vremena postavite, poklapa vam odmah tu prvu objavu koju ste postavili i nećete imati mogućnosti da vam izađe ta objava da vam bude javna. Znači, jako je bitno da pazite tokom objave i da bude na svakih 4 sata. Zatim, kada postavljate na Facebooku, gledajte da radite reelsove, gledajte da radite videosnimke, gledajte da postavljate fotografije i gledajte da se igrate sa publikom. Kako mislim da se igrate sa publikom? Da postavljate neka pitanja gdje će publika vam odgovarati i vama komentarisati u samom čatu da mogu, da možete da vidite, da postignete malo veći algoritam što se tiče same vidljivosti. Zatim sljedeće, šta je jako, jako bitno. Kada lajkate neku fotografiju, kada vidite neku objavu, obavezno je to da uradite sljedeće. Nikad ne idete sa klasičnim lajkom, jer algoritam Facebooka to neće prepoznati. Uvijek idite sa samim ili srce, ili podrška, ili da se smijete, ili wow da stavite, ili da plačete, ili da ste ljuti. Znači, gledajte to, ali kada uđete, na primjer, kod osobe na profil, daćemo primjer, ajde kod mene ovdje novu fotografiju, ušli ste i vidite, svi su dali klasičan ovaj lajkić, tri osobe su dale srce, šta je jako bitno, vi ćete dati podršku ili wow. Zbog čega ćete vi biti drugačiji od drugih? Zbog toga da bi vas ta osoba onako prepoznala u masi ljudi. Jer kada vidi da ste vi stavili wow, sigurno će vam pustiti neku poruku i želiti da se čuje sa vama. Ali pre nego što vam ona pusti poruku, vi ćete biti ti koji ćete kontaktirati tu istu osobu. Znači, obavezno vam je sada, koji vam je zadatak, znači, za večeras, za sutra, za naredne dane, da ispunite to, da prođete kroz sve Facebook prijatelje koje imate. To je nešto što je jako bitno. Znači, znam da imate mnogo, mnogo ljudi sa kojima se nikada niste čuli, a imate ljudi i sa kojima ste se čuli. Samo si obnovite odnos. A što se tiče skripte za dopisivanje, ću vam pustiti, znači, da imate sve šta kove da pišete. Naprimjer, ću lupiti neku poruku, hej, pozdrav John, vidim da smo već dugo, dugo prijatelji na samom Facebooku, ali se nikada nismo kontaktirali i nismo se čuli. Da li želiš da promeniš što? Znači, možete slobodno pitati osobu da li želi da promeni, da krene sa vam u komunikaciju. Zatim, ono što je jako bitno, kada krenete sa ljudima u komunikaciju na vašem Facebook profilu, pišite im jednu poruku, pišite im drugu poruku, pišite im treću poruku, to vam govorim za ove, za follow-up poruke. Ako vam osoba ne odgovara na prve 4 poruke, vaš zadatak je da obrišete osobu sa liste prijatelja. Znam da će to biti jako surovo i jako onako teško za vas, ali verujte me, mnogo će vam olakšati sam proces vašeg biznisa. Ali ne brišete nikog dok ih stvarno onako sve ne prođete,
i sve ne prođete po više puta, znači 3 do 4 puta da prođete tu istu osobu i ako vam ništa ne odgovara, onda je brišete. Kada je budete obrisali, reći ćete osobi, hej pozdrav, ovo je zadnja poruka od mene, vidim da mi ne odgovaraš na poruci, jako mi je žao, onako imao sam iskrene namjere da se kontaktiramo na biznis polju, pošto ne želiš da komuniciraš sa mnom, ja ću tebe obrisati sa svoje liste prijatelja. Hvala ti još jedan put što si bio među mojoj listi. Tako da, ono, kada je obrišete, osoba će reći, čekaj, zašto me what the fuck ovaj briše, ono, prvo mi piše, pa onda me briše. To vam je čista psihologija i to vam je taktički, onako, tako ćete shvatiti ko stvarno želi da uđe sa vama u komunikaciju, a ko ne želi. Ja sam rođenu sestru obrisala zato što mi nije lajkala, zato što mi nije podržavala to što je radim, zato što nije htjela da bude deo mog biznisa. Tako da, ako sam ja mogla rođenu sestru da obrišem i sve rođake, možete i vi obrisati vaše ljude koji su vam tu na Facebooku. Zatim, kada istrošite vašu listu prijatelja na Facebooku, ali ono bukvalno je istrošite, onda ćete preći na same grupe koje vam nudi Facebook. Ali ono što ja želim je prvo da počnete sa ljudima koji vam lajkaju vaše fotografije, da kliknete na tu osobu i da joj pustite poruku. Hej, pozdrav Vesna, primjer ovdje ima Vesna moja kuma. Hej, pozdrav Vesna, hvala ti puno na tvom suportu, što me podržavaš i što ti ima među prijatelje na Facebooku. Jako sam zahvalna na tome. Nadam se da kod tebe ide sve ok, da ti je sve super. Vidim po energiji da si fantastična, onako da ti baš uživaš u životu. Onako čisto iz radoznalosti želim da te upitam jedno kratko pitanje. Reci mi, da li si otvorena da pogledaš informaciju čime se ja to bavim i šta je to što ja radim? I samo znak pitanja stavite, ako jesi super, ako ne, nema veze, nisi onako ništa obavezna. Hvala ti puno na tvom odgovoru i još jedan put izvini što ti onako pišem ovako kasno ili što ti uopšte pišem i uznemiravam tvoju privatnost. Znači, to sam vidjela da dosta ljudi na to padaju kada im kažete izvini što rušim privatnost ili ako kažete da vam se sviđa njihova energija. Tako da je ono nešto što je jako, jako bitno da uvijek sačuvate tuđu privatnost i da poštujete to tuđe vrijeme koje imate. Zatim, ono što vam sljedeće sledi ekipa, kada sve potrošite ljude koje imate kod sebe na profilu, kada ih ispređete, onda ćete napisati jednu kratku objavu, zahvalit ćete se svim ljudima, ali to kada krenete da ih brišete. Znači, krenite neke da brišete, kao zahvalit ćete se ljudima svima koji ste imali prijatelje, tipa reći ćete da ste imali 5000 prijatelja, 6000, 10000, ne znam koliko, 200, 300, znači vaš broj prijatelja koliki je na Facebooku. Zahvalit ćete se i reći ćete hvala svima koje sam imala u prijatelje ili imao. Zahvalna sam vam na sve vaše komentare, na sve vaše lajkove, ali ono što sam uvijek dela je to da mnogi ljudi samo žele da komentarišu i da lajkaju i ostalo. Ja želim svoju listu prijatelja da smanjim i da je skratim na osobe koje će sa mnom samo biti u biznisu. Tako da oprostite vi koji više niste među moje prijatelje, jako sam zahvalna za svaku osobu, ali i ono samo ostaju oni najbolji koji su i oni koji volim da vidim da dele vrednosti. I mnogi ljudi će se onako i pobuniti i negodovati tu vašu objavu, ali opet ćete privući pažnju. Jer šta je jako bitno? Privući pažnju. Primjer ću vam dati zašto Jelena Karleuša uvijek slika golu guzicu, da bi privukla pažnju jer je mozak prazan. Znači, to je nešto što je jako bitno. Tako ćete i vi onako probuditi ljude koje imate na svom profilu. Zatim, ono što slijedi je grupe u koje ćete se vi pridruživati, grupe do koje ćete, na primjer, doći do ljudi
koje vi želite. Jako je bitno da definišete prvo i osnovno kakvu vi osobu želite u vašem biznisu. Znači, kako ta osoba da izgleda, kako ta osoba da razmišlja, čime ta osoba da se bavi, kakve karakteristike da ima, na primjer da je sposobna, da je komunikativna, da je veselog duha, da voli da inspiriše druge ljude. Znači, tačno definisati osobu kakvu želite u biznisu. Jer ako nemate tačno definisanu osobu kakvu želite u biznisu, onda ćete privlačiti sve i svašta. To vam kažem iz ličnog iskustva. Znači, ja sam previše ljudi privukla, previše ljudi registrovala i ono, to je znači ludilo. Nekad vam toliko ljudi iscrpu energiju da vi ne znate šta ćete da radite. Zato sam sada i počela da govorim, Zidi, ako nisi spreman, molim te, bolje se otkaži nego da mi budeš tu u grupi ili da se ono, gubim ja vreme i gubiš i ti novac, tako da tih bolje $195 ili $200 zadrži za sebe, nemoj mi kretat uopšte. Znači, ali to ćete kasnije tek naučiti kada izgradite svoj biznis. Prvo ćete ići na kvantitet, a onda ćete ići na kvalitet. Znači, mora se početi od početka. Šta je ono što je zanimljivo? Znači, kada nađete neku određenu grupu, kao na primjer ja sam našla grupu Zakon privlačenja i u toj grupi sam postavila neku svoju objavu. Kada vi postavite neku svoju objavu, jako je bitno da ljudi to primete i da ljudi to lajkaju i da ljudi to onako neki prihvate, neki ne prihvate, ali vama je sve jedno. Šta je vama bitno? Da vi imate lajkova na toj fotografiji. Kada vidite da su ljudi lajkali to, da su ljudi komentarisali, obavezno se zahvalite toj osobi koja vam je lajkala post. Naprimjer, ja imam sada novih 40 osoba koje će mi biti kao prospekti. Znači 40 novih osoba. To je ono kada me pitate gdje ja nalazim ljudi, ja ljude nalazim tako uz pomoć Facebook grupa koje mi lajkaju i onda se pišem sa njima. Znači, svakoj osobi ćete se zahvaliti što vam je dala podršku na vašem postu, da ste pronašli u toj i toj grupi i da li ona želi da bude otvorena, da stupite u kontaktu i da ono krenete da komunicirate. Neki će biti otvoreni, neki neće biti otvoreni, neki će vam odgovoriti, neki vam neće odgovoriti, ali nemojte si to uzimati k srcu. To je nešto što je jako bitno. Znači, što više ljudi prođete, to ćete više samopouzdanja steći i više vere u sebe onako napuniti. Ja najviše volim stranicu Bob Proctora. Mislim da sam pogodila moju grupu gdje ja najviše objavljujem. Šta je ono što želim da vam pokažem? Zbog čega grupa Bob Proctora? Zbog toga što je to grupa gdje ljudi već rade na sebi. Znači, gdje ljudi već žele da rastu. Znači, nije to ta. Ovo je ova nova. Sad ćemo da nađemo. Samo da nađem ovu grupu gdje ja objavljujem. Samo da je nađemo tačno. Bob Proctor ima malo više grupa, tako da ono biće veselja, ali nadam se da ću naći tu grupu. Tu nije tu. Ajde, nebitno, ne moramo kod Boba, ići ćemo kod Dani. Ako ne nađem kod njega. Možda sam pogodila, sad ćemo da vidimo. Nisam pogodila, ima nas dosta. Idemo kod Dani, ajmo kod Dani. Ana. Naprimjer, kod Ane Bučević. Nemojte sada svi da navalite i svi da odete kod Ane Bučević i svi da rokate te ljude, jer dosta ljudi, evo imamo jednu objavu na čekanju, znači šta želim da reklamiram, Super Sunday maraton koji radimo. Jako je bitno, ekipa, da sada svi, naprimjer, koliko vas ima na ovom pozivu, da uzmete ovaj flyer i da kod sebe postavite, znači masovno, svi. I šta je ono još bolje? Da
označite sve ljude koje god želite, znači da svi vide to šta se radi. Jer ako jedna osoba postavi, ok, znači to je ok, ta osoba, na primjer ja sam postavila, ok je, ali kada nas 30, 40, 50 postavi Super Sunday maraton, ono reći će svi ljudi, fakat ovi stvarno nešto ozbiljno rade, glede kad su se svi ono masovno dali i svi masovno komentarišu i svi masovno dele, daj da vidim čisto o čemu se tu radi. Znači, taj Super Sunday će vam biti otvoren za sve ljude. Moći ćete da pozovete babu, dedu, čiču, strinku, ujku, peru, džoku, znači sve redom zovete. Zato uzmite si odmah ovaj Super Sunday i podelite kod sebe na profile. Nemojte sad u 11 sati nikako. Znači, objave na Facebooku su najbolje da se rade ujutru kada je pauza za doručak od 9 do 1 i uveče od 5 do 9. Znači, jako je bitno da pazite na te vremenske zone. I ono, kada vidite da je vaša objava objavljena, onda ćete scrollati ovako na dole i ući da vidite, kao što vidite, ja sam i Blaža i mene i sve nas stavljam tu da mogu ljudi da vide. Evo ga, i Alex, i žene, i YouTube kanal, znači sve. Ajde, idemo da vidimo ovdje. Znači, uđete i vidite ovdje koliko vam je ljudi lajkalo, šta vam je lajkalo, šta vam je komentarisalo. Uđete u te ljude i onda im se zahvalite svima koji su vam lajkali, što su vam lajkali i pitate ih da li su otvoreni za komunikaciju, da krenete sa njima. Kada krenete u komunikaciju, nemojte odmah budakom po glavu da ih pitate da vide informaciju. Malo gledajte da izgradite odnos. Znači, malo gledajte da izgradite odnos. Zbog čega? Zbog toga što sam ja isto bila neko ko je išao odmah budak u glavu i da vidi informaciju, da sasluša čime se ja bavim, da sasluša šta je to što ja radim. To su već jako dosta greške, ali živi smo ljudi, učimo na svojim greškama. Znači, šta je jako bitno? Da na početku, kada stupite sa nepoznatom osobom u kontakt, da ostvarite tu osnovnu komunikaciju, da saznate čime se ona bavi, odakle je, koji su njeni snovi i da li je zadovoljna time što radi. Da li je zadovoljna koliko novca prima na tom poslu prime. Kada dođete do tih informacija, što bi Blaža rekao, lokacija, okupacija, snovi, onda taj budak uzmite u glavu. Znači, ta kaže, e, šta misliš kad bih ti ja rekla da imam posao koji ćete stvarno onako ispuniti, gdje ti je potrebno sat do dva po danu da odvojiš za samu edukaciju, da naučiš, na primjer, kako se trguje, a uz to imaš slobodnog vremena koliko želiš, imaš mogućnosti i da putuješ. Kao što znate, imat ćemo akademiju za putovanje. Svi koji ste aktivni, na primjer, godinu dana plaćate akademiju, na kraju godine dobijate potpuno besplatno da odete, ne znam, akademija će odrediti najskuplju destinaciju, da doživite, da iskusite ta iskustva koje će vam pružiti. Naprimjer, ako niko, naprimjer, Žarko, nemoj da mi se ljutiš, učit ću te za primjer, vidim te, naprimjer, Žara je nikad nije bio na Tajlandu i ono, dobije gratis od akademije da putuje na Tajlandu, pa fakat ima da ide tamo po Tajlandu i da govori, ljudi, ajde, registrujte se, ja sam dobio besplatno letovanje od same akademije. Znači, u kojoj kompaniji ćete dobiti to? Znači, u nijedno. Ja znam deda kad je moj išao u penziju i osnivao je, na primjer, Jugi Ekspres, je osnivač Jugi Ekspresa, poluvlasnici smo te kompanije za autobuse i onda kad je išao u penziju, kao je bilo ono zlatni sat da se dodeli, on je dobio kutiju kad je došao u kući, kad je otvorio zlatnog sata, nigdje nije bilo. Znači, ova je kompanija neka koja vam stvarno pruža mogućnosti da, ono, da putujete, da živite život koji želite, ali šta je jako, jako bitno? Da definišete kakve osobe
želite u biznisu. Da li želite da su ludi, da li želite da su šarmantni, da li želite da su uporni, da li želite da su vredni, da li želite da su samostalni, da li želite da su tvrdoglavi, znači kakve god. Tačno ih opišite, vidite sliku s kakvim ljudima želite da sarađujete. Zatim, ako želite da privučete bolje ljude u biznisu, vi morate prvo biti ta bolja osoba. Znači, vi morate promijeniti svoj mindset da biste privukli mnogo, mnogo bolje ljude. Zatim, reći iskreno osobi da je potrebno vremenski period da se savlada, da se nauči. Ništa ne pada s neba. Verujte mi, mene ne želite u biznisu, znači pitajte Rajka i Blažu, nije im dobro od mene. Ja sam neko koji je jako samostalan i neko koji ima previše ideja i ono samo ratuju sa mnom. Tako da ono, gledajte ljude koji stvarno žele da naprave crazy rezultate, crazy biznis ovdje, i ono što je najbolje, budite vi ti koji će se prvi osamostaliti. Budite vi ti prvi koji će nešto pokrenuti. Budite vi ti koji će motivirati ostale ljude u kompaniji, iako ste platinum nula, budite ti koji ćete motivisati ostale da se potrude, da rade bolje, da uče više. Naprimjer, ako ste vi naučili kako se crtaju zone, kažete, e, ekipa, ja sam naučio kako se crtaju zone, stvarno sam sretan i zahvalan zbog toga. Pratio sam taj video kod Antonija ili kod Mili ili kod Brandon Boya ili ne znam, kod Kobena. Znači, uvijek budite ti koji će motivisati ostale ljude, i onda kada ljudi vide da stvarno neko pravi rezultat, da stalno neko nešto deli kvalitetno, uvijek će se masa ljudi poći za tom osobom i izdvojit ćete se. Znači, lider se nije rodio ni jedan. Lider se gradi i lider se pravi. Tako da, vi ste svi lideri, samo je pitanje kad će ko isplivati na površinu. Nemojte misliti ako ste hitnuli rank, na primjer 150, 5600, 5000, 5000, pre 5000, červena 250, červena 750, da ste lider. Niste lider. Znači, sve dok vaši ljudi nemaju kvalitetne rezultate, sve dok vaši ljudi nisu sretni sa vama, zadovoljni sa vama, sve to tada niste lider. Znači, gledajte da se potrudite maksimalno, da pomognete većinski deo ljudi, i onda ćete vi dobiti ono što želite. Znači, to je nešto što je jako bitno. Tako da, ekipa, nadam se da ste dobili tonu vrednosti, da vam se sve ovo svidjelo, da ćete sve ovo primijeniti, jer jedno je samo slušati, klimati glavom, komentarisati, a jedno je dati se u akciju. Znači, meni je ovo Blaža objasnio bio jednom, i ja sam onako, ko neko dete ovako gledala u sunđer, ono, bilo mi je sve nepoznato, i rekla sam, ja ću to da probam. Kada sam probala, kada sam vidjela, to je krenulo lude rezultate da pravi. Znači, ja i Loreta smo vam stvarno onako dokaz da je moguće napraviti ludu strukturu uz pomoć Facebooka i online biznisa. Mi smo išle online, online, online. Ja ne radim offline, offline, offline. Meni je to jako gubljenje vremena. Putuj tamo, putuj ovamo, onda sam umorna. Evo, kao što sad letimo za Njemačku sljedom dana, pa letimo za London. Mislim, ono, bit ću fakat ko zgažena i plus 25. letim za Zagreb, imam svadbu. Tako da, ono što je nešto jako bitno, online biznis će vam dosta dati za vas slobodnog vremena. Također, ono, gledajte kada radite prospekting, gledajte kada sve to radite, da radite nekih 50-55 minuta i onda si posle stavite na mute sve, iskulirajte si, nastavite si nešto drugo da radite, uzmite si energiju i tako šta god, i onda se tada vraćate nazad da odgovarate na poruke. Kad odgovarate na poruke sve, onda krećete iznova nove ljude. Znači, dok ne shvatite koliko je ovo zabavno i koliko je ovo lako, na početku će vam biti izazovno. Znači, potrebno vam je 21 dan da steknete tu naviku konstantno, da idete, da lajkate drugim ljudima, da komentarišete drugim ljudima, da se pišete. I ono, na početku će biti, muž će biti ljubomoran na ženu, ženo, šta radiš ti to, s kim se to pišeš, zašto ti to radiš, ko ti je ovaj, ko ti je Janko, ko ti je Stanko, ili će žene biti ljubomorne na muževe, šta se pišeš sa ovom Jasminom, šta se pišeš sa ovom Marijom. Znači,
Biće malo tih izazova, ali što je ono jako bitno, reći vašem partneru ili partnerki da i ona krene zajedno sa vama u akciju, da joj pokažete zašto to radite, zbog čega to radite, jer to je ono što sam vam rekla na početku. Definišite zašto želite da postignete 550, 5600, 5000, 5000, červena 750, znači zbog čega to želite da i imate kod sebe. I onda kada vidite vaše zašto, kada vidite vaš cilj zbog čega to radite, onda ćete fucking biti motivisani 24/7 da to nešto i radite. Tako da, ekipa, imate stvarno fantastične, fantastične ono poklone ko bude osvojio i za 5600 i za 5000. Vatina nam je sada postigla 5600 ovako posle Barcelone. Tanja isto, znači posle Barcelone. Biće tu dosta drugih isto koji će hitnuti ovako rankove. Ali šta je jako bitno? Okružite se ljudima koji imaju te rezultate. Slušajte ljude koji imaju te rezultate. Nemojte slušati one koji nemaju to, nego se potrudite da čujete ove koji imaju to. Znači, slušajte Blaž, slušajte Rajka, slušajte Jasona, slušajte koga god, samo ovi koji su, znači, dostigli taj nivo. Tako da, ono, koji idu u London, fakat naučit ćemo dosta o leadershipu i rasturit ćemo ovo sve. 1 milion više nije pitanje. Sutra želim da svi kod sebe na Facebook profile postavite Sunday maraton, da svi vide da radimo maraton. Ako vam je izazov tekst, slobodno prekopirajte kod mene tekst koji imate, uzmite, postavite i ono, dajte se masovno da ljudi vide i da ljudi čuju, jer ćete stvarno, ono, sam se muški onako potrudila da vam dovedem stvarno fantastične predavače. Nažalost, nećemo imati čermene 750 zbog toga što je Jason otac bolestan, neće moći da nam bude prisutan, mislim, ima se privatne razloge, to u potpunosti shvatam kako je, ja prolazim kroz to. Metrosa ima event i onda se tako pogodio, kaže ti Tijano, ćemo 25, ja kažem, a 25 ne mogu, mogu samo 22. Tako da, ono, za sljedeći mjesec, znači za u junu, što ćemo imati crazy maraton isto, imat ćete lude također predavače koji će vam stvarno pomoći, tu ćete imati čermene 750, ono, iskoristite maksimalno nas, iskoristite maksimalno naše rezultate. Ono što ja uvijek volim da kažem, ako je Rajko mogao, mogu i ja. Ako je Jason mogao, mogu i ja. Što je Jason bolji od mene, prodavao čovjek picu i dostigao taj rezultat. Ja sam bila direktor, nisam prodavala picu, ali jebi ga, dostići ću i ja to. Tako da je samo na nama da vidimo koliko su nam velike mogućnosti. Tako je, ekipa, sat vremena ste ovdje, ono, mislim da ćete pasti u nesvest. Ljubim vas puno, bacite se u akciju i žare, čekamo te nazad. Ćao, ekipa!